Poštovani predsedavajući, poštovane kolege narodni poslanici, poštovani građani Srbije koji pratite direktan prenos zasedanja Narodne skupštine Republike Srbije, pomaže Bog svima. Moje pitanje ide predsedniku Srbije Aleksandru Vučiću i voleo bih da me stručne službe Narodne skupštine informišu da li je predsednik Srbije ikada odgovorio na jedno poslaničko pitanje koje je postavila poslanička grupa Srpskog pokreta Dveri. Dakle, imamo posla sa predsednikom Srbije koji apsolutno ne poštuje Narodnu skupštinu Republike Srbije i nikada ne odgovara na poslanička pitanja. To jasno govori o karakteru njegove vlasti i karakteru njegove ličnosti. Pa ga molim ovoga puta da dobijemo konačno odgovore na naša pitanja, neka od njih ću ponoviti i u ovom svom izlaganju. Prvo pitanje jeste na osnovu kojih ovlašćenja predsednik Srbije Aleksandar Vučić vodi takozvane tajne pregovore o sudbini Kosova i Metohije. Kada je bio ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije, kada je ovde predstavio svoju platformu za pregovore, kada je, dakle, dobio podršku Narodne skupštine Republike Srbije da uopšte može negde da ode i da pregovara o Kosovu i Metohiji? I na osnovu kog ustavnog propisa je u njegovoj nadležnosti da on na ovakav način pregovara i vodi i rešava ovakva politička pitanja? Šta je sa vladom Republike Srbije? Vlada Republike Srbije je jedna kancelarija predsednika Srbije i njemu podređeni državni organ ili šta? Dakle, ovo je ne samo rušenje kompletnog ustava Republike Srbije, koje je započelo još 2013. potpisivanjem antiustavnih briselskih sporazuma od strane Ivice Dačića i Aleksandra Vučića, evo nastavlja se i daljim urušavanjem ustava Srbije i preuzimanjem kompletne vlasti u ruke predsednika Srbije. Ja pitam, kada smo, dakle, mi u Narodnoj skupštini Republike Srbije u poslednje dve godine ovog novog skupštinskog saziva govorili o Kosovu i Metohiji? Nikada. O Kosovu i Metohiji se govori širom sveta, svuda, sem u ovom domu Narodne skupštine Republike Srbije. Druga stvar koju pitam predsednika Srbije, zašto nije obavestio javnost Srbije da je promenjen format briselskih razgovora? Više se u Briselu, kao što svi možemo da vidimo, ne razgovara o briselskim sporazumima i primeni onoga što nije primenjeno iz takozvanih, inače, antiustavnih briselskih sporazuma. Prešlo se u novi format razgovora, koji nije ništa drugo nego razgovori o konačnom statusu Kosova i Metohije, odnosno o potpisivanju pravno obavezujućeg sporazuma sa ovom nepostojećom i lažnom državom, što znači priznanje nezavisnog Kosova od strane aktuelne vlasti u Beogradu, što znači učlanjenje Kosova, takozvanog nezavisnog Kosova u Ujedinjene nacije, što znači, dakle, odricanje od teritorije države Srbije. Kršenje Ustava Republike Srbije koji prepoznaje Kosovo i Metohiju kao sastavni deo Srbije. To se u ovom trenutku dešava u Briselu, o tome razgovara predsednik Vučić, o tome svedoče i njegovi sagovornici i ratni zločinci i teroristi s kojima on razgovara u Briselu. I jasno je da u narednih nekoliko meseci Aleksandar Vučić mora da ispuni svoju obavezu koju je preuzeo kada je došao na vlast uz pomoć Zapada 2012. godine, da potpiše pravno obavezujući sporazum sa lažnom državom Kosovo, da omogući Kosovo ulazak u Ujedinjene nacije i da prizna nezavisno Kosovo. Ako nije tačno ovo što ja tvrdim, neka izađe Aleksandar Vučić javno među građane i kaže da nikada neće potpisati jedan takav sporazum, da nikada neće dati stolicu Kosovo u Ujedinjenim nacijama, ali kao što vidite, on to ne sme da kaže, jer je jasno da o tome trenutno tajno pregovara. I drugo i završno pitanje, odnosno treće i završno pitanje, jeste zašto mesec dana ne mogu da dobijem odgovor nikoga u državnoj vlasti, zašto naš državni vrh ne pozove rusku vojnu misiju u Srbiju i time obezbedi bezbednost za sve građane Srbije, a posebno one na Kosovu i Metohiji. Dakle, zašto kompletan državni vrh ćuti mesec dana na ovaj konstruktivan predlog Srpskog pokreta Dveri? Da pojačamo našu pregovaračku poziciju, da napravimo geopolitičku ravnotežu, da dobijemo podršku našeg saveznika koji bi poslao rusku vojnu misiju ovde. I ako je već Aleksandar Vučić toliko veliki prijatelj sa Vladimirom Putinom kako se hvali svaki dan, ja sam siguran da bi Vladimir Putin pozitivno reagovao na ovaj poziv i poslao rusku vojnu misiju u Srbiju kao što je poslao rusku vojnu misiju u Siriju na poziv tamošnjeg državnog vrha. Iz ovoga što nema odgovora već mesec dana na ovaj konstruktivan predlog opozicije da se pozove ruska vojna misija u Srbiju kao što je bila u Srbiji od 1999. do 2003.
Meni je jasno da to vlast ne sme da uradi, zato što je Aleksandar Vučić ucenjen čovek i zato što će žrtvovati Kosovo i Metohiju zarad svog opstanka na vlasti. Prodaće Kosovo zarad svog opstanka na vlasti. Zahvaljujem kolega Obradoviću.